Raspuštenica ako se razvede. Luda ili jalova ako ne želi ili ne može da ima decu. Razvratnica ukoliko je promiskuitetna. Sa 30 je milfara, u 40 im baba, a ako je još baba bez muža, onda je i usedelica. Nazivanje damom se valjda samo još na Balkanu smatra komplimentom. Ako se zavedena modernim hedonizmom i novim vrednostima ne uda do kraja 20-ih, preostaje joj samo mačke i feminizam, a feminiskinje su po pravilu isfrustrirane, nepoželjne, ružne. Isto važi i za karijeristkinje koje se dokazuju umjesto da mužu dođu na jasle i posvete porodici. Kada na iste te jasle stignu, važno je samo da budu poslušne i da znaju gde im je mesto. Ako puste glas, svakako su jadnice i bedne. Koliko stereotipi o ženama koje usvajamo još u detinjstvu i koji s godinama prerastaju u čvrsta uverenja, stvaraju pogodno tlo za mizoginiju, mržnju prema ženama. Da li sve to što govorimo o ženskoj ćudi, naravima, hormonima, može biti jedan od faktora koji nas, mimo svih strategije i zakona, čini društvom femicida? Da li dok brojimo žrtve, razmišljamo i o sobstvenom doprinosu, destruktivnom i za nasilnike ohrabrujućem ambijentu? I tu nastaje muk. Kada shvatimo da smo i sami, rasadnici predrasuda, moći ćemo da postanemo deo rešenja. O femicidu i mizoginoj kulturi večeras razgovaramo sa Biljanom Srbljanović, dramaturškinjom i profesorkom Fakulteta dramskih umetnosti. Dobroveče, dobrodošli. Tanja Ginjatović, psihološkinja sa vama. Dobroveče, dobrodošli. Brana Antović, novinarka i urednica BDV magazina. Dobroveče, dobrodošli. Mi, kao što sam rekao u samom uvodu, brojimo. Ova godina je posebno strašna, ali uprkos tome što brojimo, i dalje je nepoverenje prema žrtvama izuzetno veliko. Kako to objasniti, Biljana? Ja bih samo rekla, vi ste stvarno sve na neki način saželi u tom uvodu i nema šta da se doda. Imam samo jednu neku tu, uporno tvrdim, da se deca to ne prihvate, tu vrstu nepoštovanja, seksizma, mizoginije koje posle se pretvori, ne uvek, ali se pretvori u nasilje ili čak i ubistva, to nije dečija stvar. To je stečeno tek kada kročiš u zreli život. Deca će nastavnicu zvati nastavnica i to im je prirodno. Neće reći za ranjenu nastavnicu istorije u ribnikaru da je nastavnik. Tek kad dođu do fakulteta i kad taj rang, da kažemo, zaposlenja ili statusa žene u profesionalnom svetu krene i dalje od učiteljice i nastavnice, kad dođemo do profesorke, e tu ne može ženski rod. I onda ja mislim, sad sam nekako se fokusirala na te reči, ali samo hoću da kažem da deca sama od sebe, pa čak i do nekih tinejdžerskih doba i kasnije, do samog ulaska u zreli život ponašaju se potpuno prirodno i ljudski. I nekako taj teret koji se strovaljuje na njih, koji posle čini naše društvo, već od najranije njihove mladosti, e tu onda postaje problem, ali problem postaje takav da te na neki način javnost, mediji u različitim kategorijama, znači ne govorim sad samo o klasičnim medijima, govorim i o tim socijalnim medijima, govorim u krajnjem slučaju i o okruženju, usmeravaju ka tome da čak i ako ne misliš tako, čak i ako misliš protiv nasilja i tako dalje, nije oportuno da javno govoriš. Nemoj da se ističeš. Skloni se. I nekako mislim da je tu neke ključna tačka između rasta, prerastanja dece u mlade, odgovorne ljude. A da li se u detinjstvu dešava, što se dešava sa očekivanjima? Da li nas tu opterećuju šta se očekuje od devojčice jer je devojčica i od dečaka jer je dečak? Tu smo suočeni sa jednim spektrom rodnih uloga i to šta je za tebe, a šta nije. Čitao sam ispovest jednog momka koji je rekao da je deda dečaku, zato što se igrao s lutkom, otkinuo lutki glavu pred njim. Tako da, kad govorimo o deci, mislio sam i na taj aspekt kako to učimo. Što o tome mislite? Pa mislim, to je naravno deo patrijarhata i patrijarhalnog vaspitanja i da sam i ja rasla i dalje sada rastu deca. Kad mi je moj pokojni tata, kad mi kaže sine, to znači da ga me mnogo voli.
Da. Da smo stigli do da je situacija zbog koje mi se obraća nešto mnogo lepo. I da postoji, naravno, u patriarhalnom društvu to isticanje dečaka, ali postoji i ta očekivanja ne samo od devojčica koje se spuštaju, nego od dečaka da budu grublji, tako, da budu bezosećajni, nemoj da plačeš, nisi devojčica. Kad to zapamtiš, nekako onda to perpetuiraš kasnije. Međutim, ja moram da kažem, deca i dalje su mnogo, mnogo, mnogo bolji deo društva nego ceo naš ostatak. Sa sve tim teretima koje nose, sa sve tim danas, kako da kažem, tim optužbama koje deca poslednjih, evo, desetak, dve nedelje doživljavaju, te priče o tome da nam je generacija dece grozna, da su u stvari monstrumi, da smo ih zapustili, da treba da se vratimo na staro vaspitanje nasiljem ili ponižavanjem, kažnjavanjem i tako dalje. Ja mislim da je to sada nekako ono neuralgička tačka na kojoj mora da se kaže stop. Da. Tako se stvaraju budući nasilnici. Da. I to je ono što slušamo i u predlozima kazni na društvenim mrežama i ostalo, da se nasilje leči nasiljenim i tako iskorenjuje. Ali sad, ako se zadržimo na ovom samom početku na medijima, oni se dele dve jasne grupe. Većina neće ubistvo žene nazvati femicidom, nego završnim činom porodične drame, zastrašujućim zločinom, tragedijom. A onda se horor dešava kada se spustimo u potpalublje sajtova, odnosno u komentare, kako ispod tekstova na sajtovima, tako i na društvenim mrežama. Zar je moguće, gde se usvaja ta količina nepoverenja prema ženi i kakav to ima efekat na ženu koja, recimo, trenutno trpi nasilje, da se ohrabri i da progovori, kad i u vreme društvenih mreža dobija ne sad samo više osudu i svoje neposredne okoline, prijateljica, komšinica, nego čitavo društvo se u to uključuje. Ima puno strategije i taktike kojima se nasilje prikriva. I jedna od tih taktika jeste strategija jezika. Kako mi stvari imenujemo. I ovo što ste vi počeli da objašnjavate kako mediji često na romantičan način objašnjavaju da je to tragedija, drama, poslednji čin ljubavni i tako dalje, je zapravo prikriva činjenice i istine. I to zbunjuje s jedne strane i javnost, a hajde da poverimo da mnogi od njih zapravo su zgranuti i treba im neko objašnjenje, a nemaju objašnjenje. I onda moraju da ga traže, jel, u okruženju. Moraju da daju nekakav smisao nečemu što je zastrašujuće i užasno, nešto što ih plaši. Moraju da veruju da se to njima ne može desiti. Jer ako verujemo da se svakoj od nas može desiti nasilje svakoga trenutka, u porodici, posebno u porodici, posebno u partnerskom odnosu, tamo gde je zapravo baza naše intimnosti, našeg poverenja, ljubavi, brige, ako tu može da nam se desi, onda je svet zastrašujuće mesto. A ljudska bića imaju bazičnu potrebu da budu sigurna. Da se osjećaju sigurno. Dakle, bebe od rođenja imaju potrebu i zapravo rekli hvatanja jeste ta naša potreba da se uhvatimo da bismo preživjeli, da smo bili bezbedni. Znači, građani koji nemaju informaciju, a vaspitani su na ovoj kulturi, ovom jeziku mizoginom, koji se upija i kroz tradicionalnu kulturu, i kroz svakodnevnu kulturu, ono što se govori u porodicama, i slučajno i bez promišljanja šta to tačno znači. Dakle, ovo što Biljana kaže, kad nju tata nazove sine, kad mene moj otac zove sine, a to celoj ulici bude simpatično, jer svi znaju da sam ja devojčica, to deluje kao da je u redu, ali zapravo nije. To otkriva žudnju za time da smo mi, ja prvorođena ćerka, zapravo bila željeni sin koji nije rođen. Dakle, da bismo mogli da živimo u svetu i da ne mislimo da nam se takva užas može desiti svakoga trena, bez ikakve naše odgovornosti, mi moramo pripisati krivicu, odgovornost, žrtvi. Mora da je ona nešto skrivila. Mora da s njom nešto nije bilo u redu. Jer da je sve bilo u redu, ne bi on to uradio. Moramo da pripišemo nasilniku daj poremećaj. On mora da je lud. Normalan čovek to ne može. A zapravo nasilnici su u ogromnom procentu. Više od 90%.
ti normalni ljudi koji žive svakodnevne živote, koji su vrlo često uspešni, dobre komšije i tako dalje. O tome ćemo malo kasnije razgovarati o tim profilima, ali ako najdemo na stav u komentarima, sačekajte da vidimo mi šta je tu zaista bilo. Ja kad pročitam sačekajte da vidimo mi šta je tu zaista bilo, ne mogu da razumem ništa drugo nego da femicid je opcija. Kako je nešto stvarno bilo? Da, no, onda mu Brano, kakav je tvoj stav? Pažljivo sam slušala obe sagovornice i volila bih da se nadovežem najprije na Biljanu, onda i na Tanju. Postoji jedna sjajna kampanja, zvala se Like a Girl, u kojoj su ispitivane prvo mladi, ajde reći ću, tinejdžerskog uzrasta, a onda i dosta mlađi ispitanici, reći ćemo ajde nekih 5-6 godina. Ispitivani su, odnosno pitali, ekipa koja je radila to istraživanje, pitali ih je da pokažu kako se to, na primjer, kako devojčice trče. Ovi stariji su prikazivali jedan onako karikaturni prikaz trčanja devojčica. Onako kako inače kada zamislimo nešto negativno, što bi značilo like a girl ili kao devojčica, na što nas to asocira? Na neku smotanost, na nešto što nije baš tako vešto. A kada su pitali male učesnike, odnosno klinice od 5-6 godina, oni su pokazivali sasvim normalno trčanje. Isto kako bi pokazivali kada bi ih pitali kako trče dečaci. Dakle, postoje vrlo jasna istraživanja i kampanje koje su se bavile tom temom i koje kažu da su se čak ophođenje prema bebama razlikuje ukoliko je beba dečak i ukoliko je beba devojčica. Dakle, ta razlika počinje toliko rano da čak ja imam utisak dok je još i beba u stomaku, odnosno u prenatalnom periodu. I to je nešto čemu moramo mnogo pričati, ne bili smo svestili prvo roditelje. Jer mislim da upravo u tom najužem okruženju deteta dolazi do slanja tih sublimiranih poruka koje kasnije zapravo postaju vrlo jasne i vrlo otvorene. E sada, kada pričamo o ovome i ovome svemu što je Tanja rekla, mi smo imali primer sada sa ovim tragičnim situacijama i u Ribnikaru i u Mladenovcu, gde je opet javnost pokušavala, jedan deo javnosti, posebno mladi, posebno deca, da pronađe obrazloženje za ono što se desilo. Pa smo tako i imali među mladima dosta, dakle, zagovaranja teme da su ti klinci vršili nasilje nad detetom koje je izvršilo zločin. Dakle, čak i u ovakvim slučajima vi imate ovo što kaže Tanja. I to je jedna ljudska potreba. I makoliko da je ona strašna, kada vi vidite dole te komentare koje ste spomenuli, da čujemo mi i drugu stranu, mi moramo da shvatimo odakle dolazi taj poriv. I on je ljudski. E sad, o čemu se sada radi? Mi moramo da osvestimo da taj poriv nije ispravan u slučajevima, ja mislim u slučajevima svakog tipa nasilja, ali posebno kod femicida koji se relativizuje i romantizuje generalno, posebno zato što su žrtve žene. I mi to imamo svuda, mi to imamo u institucijama, mi to imamo u medijima, mi to imamo u javnosti. Dakle, ono što vi dobijete kao odgovor od policajca koji je izašao na teren na poziv usled nasilja, a to je ajde, sad nemoj da preteruješ, vi to imate u medijima koji kažu da je to kraj ljubavne priče, da. Imate onda u javnosti koja kaže na kraju ajde da čujemo drugu stranu. To je sve jedan isti obrazac ponašanja, samo se razlikuje forma. Mislim da mi nismo nikada osvešćavali taj problem. Mi to radimo u poslednjih par godina javno, dakle van udruženja, van organizacija, van stručnjaka koji se bave tom temom. I ja mislim da su u tome i tekako pomogle društvene mreže. Ja kao neko ko dolazi sa mreža moram to da istaknem. Jer mislim da ranije mediji se uopšte nisu bavili tim segmentom ovog problema. Osvešćavanja da odnos prema nasilju ne sme da ima taj relativizujući karakter koliko god nama prijelo da mi objasnimo da je došlo do nasilja zbog toga što je neko lud, pijan ili ne znam šta treće. Dakle, to je nešto što je toliko ukorenjeno da je, ja mislim, jedna ozbiljna onako, mislim, jedna ozbiljna nacionalna kampanja potrebna ne bi li se došlo do nekog pomaka. Mislim da ide sporo, ali ide. I to pokazuju neke istraživanja koja govore o medijskim izveštajima u vezi sa nasiljem prema ženama koje pokazuju da su i medijski natpisi ipak nešto bolji no što su bili ranijih godina, što je također dakle pomak. Posebno mislim da je stvar kod publike, mlađe publike, one koje jeste prisutne na društvenim mrežama i koja negde dobro ume da osvesti taj moment kojim je i ranije i sama bila sklona. Mi smo svi, evo ja garantujem, nekad pomislili da je devojka kriva zato što je silovana ili ušla u taj neki auto u 3 ujutru. Garantujem da smo svi bili skloni da to kažemo. Dakle, ali upravo to, to su naučeni obrasci kao što je i ovo. Kao devojčica, dakle, to je jednako negativno, a kao dečak to je jednako nešto, aha, to je nešto
ok, nešto stručno, nešto vešto. Dakle, to su sve naučeni obrasci. Ali u tom procesu rušenja stereotipa, nama se obično suprotstavljaju oni kojima je deklarativno do porodice jako stalo. To su zastupnici i čuvari tradicionalnih vrednosti koji se, imam utisak o femicidu, izjašnjavaju samo deklarativno, čisto da bi bilo da su nešto rekli. Uglavnom nisu ni rekli. I ima li to veze sa tim kakvo mesto i koju poziciju, kakva je pozicija predviđena za ženu u okviru tradicionalne porodice? Da vam kažem nešto, mi smo ipak zemlja koja ima 50-godišnju tradiciju života u nekom socijalističkom, da kažemo, ili parakomunističkom sistemu. Bez obzira što sada govorimo o deci koje su rođena ne samo posle 90-ih, nego posle 2000-ih, ja imam studente koji su rođeni posle ubistva Đinđića. Tako da uopšte nemamo nikakvo životno iskustvo. Ali ova zemlja je ipak imala jedan veliki period vremenski u kome se nije postavilo pitanje da li žena treba da radi. Da li je žena normalno da izađe na tržište rada? Da li žena ima prava koliko i muškarac? Da li vanbračna zajednica ima i dete u vanbračnoj zajednici ima jednaka prava kao dete u bračnoj zajednici? Znači, to su sve stvari koje patrijarhat drži potpuno suprotno. Znači, mi imamo jednu regresiju da se vraćamo u ono što je u stvari sa početka prošlog veka. A suštinski smo i tekako vrlo sposobni i ako ništa drugo, veći deo naše populacije ipak odrastao u porodicama u kojima su mame radile i u kojima, sad na stranu, ne želim da govorimo naravno o porodičnom nasilju i tako dalje, o tome ćemo nešto kasnije, ali hoću da kažem, mi ipak nismo sada da prvi put dolazimo do te tačke promene paradigme, da prvi put sada kao se narušavaju nekakvi tradicionalni porodični odnosi koji zapravo, kako da kažem, pola prošlog veka nisu postojali u tom smislu. Znači, pravo na razvod bez razloga, bez onog opravdanja nekog, je bio u Jugoslaviji mnogo pre nego u Francuskoj. Žena u Francuskoj do 70. godina nije mogla da otvori račun u banci bez dozvole muža. U krajnjem slučaju, oni sami imaju sada konačno i, mislim, navešću Francusku, ali znam kako tu sad stoje stvari, ali zato što je primer zemlje jedne razvijene sa dugom tradicijom koja je kao evropske vrednosti i tako dalje. Oni imaju krivično delo femicida, ali je do tog trenutka ubistvo partnersko muža prema ženi ili u okviru porodice je smatrano ubistvom iz strasti. Te ta strast bila na neki način malo i olakšavajuća okolnost za muškarca. Hoću da kažem, mi smo pre tog nekog da gledamo kao sad kritikuju nas da gledamo zapadne vrednosti. Ne, mi smo pre tih zapadnih vrednosti imali vrednosti koje su bile potpuno, su nam prirodne, nekako su se ustalile. Nas uporno demagoški vraćaju na nešto u što čak ni te, kako da kažem, glasovi snage i političke i društvene i tako dalje, koje promovišu tu vrstu tradicionalno-patriarhalnog diskursa, ni oni sami u to ne veruju. Nego oni znaju da je to sad jedna od matrica isplative politike za koju možeš da se uhvatiš da te ne košta ništa. I mislim, ja se potpuno slažem kampanje, vaspitanje i tako dalje. No, ja mislim, mora postoji zakon. Kad bude postojao zakon po kome je kažnjen medij koji objavi, na primjer, da je ovaj nasilnik Karić koji je gotovo ubio devojku pesnicama, jadan svršao u zatvoru 8 kila, pošto se krio onoliko, kada budu zabranjeni komentari i budu kažnjen medij koji ne moderira komentare, koji šire uvrede i nasilje na bilo koju stranu, onda, kako da kažem, će stvar da se promeni mnogo lakše nego da vaspitavamo mi od početka. Patrijarh Porfirije, kad je bio predsednik, Vršiću, izvinite što odužem. Ne, kad je bio predsednik REMA, RRA tadašnjeg, ili ne znam kako je obrnuto sad. RRA je tada bio. RRA, dugo godina je bio. I to je baš bilo u vreme kada je, na primjer, Happy Pink imao ove najozloglašenije, znači to je bio boom realitija. I on je više puta bio pozivan, kao i celo to regulatorno telo, zbog čega ne reaguju i ne kažnjavaju medije zbog nasilja
istog ovako kako je bilo, pa samo puta na dve različite televizije. Čak i antisemitizma, između ostalog, otvoreno i tako dalje. I on je tom prilikom rekao, ja nisam i uopšte mi nismo kao narod i kao društvo, a pogotovo on, nije on ni za kakve zabrane, nego je on više da se obrati urednicima i njihovoj plemenitosti, pa oni sami sebe kulturno da uzdignu malo, a time će uzdignuti i čovečanstvo, te u tom smislu on nalazi, kako je sam govorio, solomonsko rješenje. To je naravno bilo javno, nije, verovatno je privatno govorio nešto drugo kao što smo sad videli. Ali hoću da kažem, kada ti očekuješ od urednika koji zarađuju na tome što će da napišu likvidirao je u solarijumu, a to je njeno radno mesto, kada očekuješ od njega da se uzdigne... I da je plemenit. I da je plemenit. On je možda plemenit, ali zakon tržišta vodi. Kad bude zakon tržišta vodio da je kazna veća nego zarada, da vidimo kako ćemo ovaj plemenitost što je Porfirije zastupao u vreme procvata realitija i to kako da se primeni. Regresija koju ste pomenuli iz socijalizma ka 90-im nije... bila odjednom 89. 90. U brojnim istorijskim tekstovima taj talas to buđenje akademije i ostalo počinje 82. Da. Počinje u pozorištu sa nekim predstavama, ali da ne širimo jer bih da što više ovoga dotaknemo. Da li je to buđenje 10. Da li je to tonjenje u retrogradnost bilo moguće bez jake podrške Srpske pravoslavne crkve? Da li savremenim desnim partijama koji sada očigledno će udariti i na reproduktivna prava žena. Da li je njihova jačina bi bila takva kakva jeste da nemaju podršku Srpske pravoslavne crkve? Ja mislim, ja sam kao nešto poslednjih dana neki veliki ekspert za pravoslavnu crkvu, a doduše, mislim, zaista se jako dugo bavim time, iako ja nisam ni vernica, ni krštena, nisam članica te organizacije i stalno uzimam neku distancu prema tome da mi je glupo da očekujem više od onih koji su iznutra i članovi toga da se oglase. Ali to nije apsolutno ništa novo, nego je samo crkva kao i bilo koja druga organizacija koja želi da se nametne u smislu moći, a koja je, za razliku od katoličke crkve, na primjer u Hrvatskoj, koja je bila jaka i za vreme Tita i komunizma, jer se izborila za to, a kod nas, dakle, smo mi takva vrsta, kako da kažem, kulturološkog mentaliteta, da nismo baš mnogo pobožni, te u tom smislu je kod nas bilo zabranjeno slaviti slavu, i zato što nisu ljudi, mislim, se izborili za to pravo, ništa ti ne bi bilo, u drugim rečima. Onog momenta kad su se dočepali situacije u kojoj imaju moć, njih baš briga da li je zapravo, znači, taj povratak religije u društvo iskren ili nije. Ja da sam na mestu, kako da kažem, nekoga ko je deo te organizacije i želi da je reformiše iznutra, rekla bih da je glavno pitanje u tome što Srbi ne veruju u Boga. Jer da ga se barem plaše, ovi što tvrde da su vernici, ne bi ovo bilo ovako. Mi smo imali taj video koji smo vidjeli protekle nedelje, gde je patrijarh snimljen na jednom ručku. I sada dva su saopštenja došla. Posle toga izanalizirat ćemo oba. Jedno od ovih koje je pomoz... Dobar dan, dobra ženo. Tu se kaže da je... Prvo bih se zadržao na naslovu. To je parodija narodne anegdote koja se negde prepisuje Svetom Savi, negde ne, pomoz Bog, zla ženo. Nailazi svetac i sad kaže on običnom čoveku, pokazat ću ti koja je od ovih žena ovde koje su kupile zla. I sad ću ti to pokažem vrlo lako. Pomoz Bog, zla ženo. I onda se naravno jedan javlja kako sam ti ja to zlo učinila, pa to prati prigodna kletva. Podrazumeva se da je da žena, u društvu žena bar neka mora biti zla. Da je i glupa. To imanent, glupa da se autodenuncira. Imanentno ženskoj prirodi. I oni i u svom saopštenju gde hoće da se opravdaju, nas na neki način, ja bih rekao, vređaju. Upravo naslovom, dobar dan, dobra ženo, jer to nije iskreno. Nije iskreno napisano. Može li se uzeti kao bilo kakvo opravdanje to što je patrijarh, kada je govorio jadnicama i bednicama, zapravo govorio u jednini, misleći na određenu ženu, poverenicu... Izvinite, nije govorio od početka, kada se sluša snimak, nije sve vreme govorio. Ne, citiram saopštenje. Razumem, oni u saopštenju kažu, govorio je u jednini, on zapravo žene duboko poštuje. Ali tu jednu ne, jel? Ali tu jednu ne.
Upravo je to problem. Dakle, nema nikakvog opravdanja i ja mislim da je mene još više šokirala ta izjava Srpske pravoslavne crkve da je reč o jednoj ženi konkretno. Dakle, kad kažete o jedinoj ili o svim ženama, zapravo vi ni u jednoj ne govorite tako ako ne mislite tako da je to pripada ženama. Druga stvar, to je što je on rekao toliko nedostojno njegove pozicije i ovog o čemu Biljana govorila o religije, vere koju on zastupa. Govor tijela, način ponašanja način nije razlika od političara Apsolutno. Sa neke strane spektra koje možda ne cenimo previše. Ali ono što, sad da se vratimo na ove mehanizme koje opravdavaju i normalizuju nasilje. Jedan od osnovnih mehanizama u kojima nasilje opstaje i podržava nasilnike jeste omalovažavanje i degradiranje žrtve. Omalovažavanje i degradiranje žena jeste zapravo ulaz svakome koji je agresivan, koji koristi govor mržnje, koji je nasilan, da zapravo to ponovi. Jer to je ono što biste rekli, ako to patrijarh kaže za jednu ili za neke, pa ja onda mogu za svoju ili za neke žene. A kad dozvolite sebi da omalovažite i degradirate drugo ljudsko biće, onda možete da mu učinite bilo šta. Pa između ostalog i nasilje i ubistvo, bez osjećaja krivice i kajanja. Naprotiv, da zapravo to doživite kao opravdano, jel? Zato što je ona takva, bilo je opravdano. Od lupiti joj šamar, prebiti je do ubiti je. I tu je problem. Dakle, ovo društvo nije samo... Dakle, jezik jeste simbolično važan, ali nije pitanje samo patrijarha. Pitanje je zapravo, vi kažete od 82., od 89., 92., od svih ratova i svega ovoga što se u ovom društvu dešavalo, preko čega se prešlo, preko čega nikada nismo razgovarali o odgovornostima, nismo jasno rekli ko je tu bio žrtva, a ko je bio agresor, ko je činio nasilje. Nismo nikada prebrojali koliko je ljudi učestvovalo u tim ratovima, koliko je iz njega došlo i donelo oružje, bombe, automate i šta god i drži na tavanu u podrumu i tako dalje. Sad smo videli u Mladenovcu da toga imaju u Kragujevcu, u kući porekla majke i u kući očevoj. Nikada nismo rekli ko se bavi o posttraumatskim stresnim poremećajem ili simptomima posle toga rata. O tome smo govorili u prethodnoj emisiji da izostanak debate o 90-im, kada smo se bavili društvom nasilja, degradiranje, ponižavanje žrtve, sve bih Brano hteo da uključim, jer patrijarh u jednom momentu imitira ženski glas, ali mu smetaju dnevne i noćne kreme, jer su, ako si previše posvećen na fizičkom izgledu, duhovno zapuštanje. Pravi je sprevas, pravi se neka... Binarna opozicija, da. Apsolutno nepotrebno suprotstavljanje. Zapravo i nega žene je problematična jer se valjda tom posvećenosti vizualnom želi ukazati na površnost u vrednostima, odnosu ja prema sam, sebi. Da, ja sam jako bila uznemirana, to sam i napisala na svom storiju rečima. Nisam čula celo izlaganje, čula sam onaj deo koji se najviše i delio. Uznemirena zato što verujem da Biljana ima pravo, ali također znam da mnogo ljudi zaista ka veri, odnosno u veri pronalazi neki vid utehe, neki vid sigurnosti, neki vid idolopoklonstva koje, i nešto što će ga voditi u njegovim svakodnevnim... Ja se slažem sa vama u tome. I mene je zato uznemirilo jer mi onda imamo primer koji tim ljudima daje za pravo da se prema ženama, jednoj ili svakoj, a ja sam rekla, reči upućene Brankici su reči upućene svakoj od nas i stojim iza toga. Dakle, to onda daje za pravo da se, ako je to jedan takav čovjek izgovorio, onda možemo i svi mi, posebno mi koji jesmo verujući, koji pratimo ono što Srpska pravoslavna crkva radi. I mene je s te strane uznemirilo jer onda pretnje više ne stižu samo sa skupštinske govornice i iz medija. Sada stižu i od crkvenih velikodostojnika, što zaista nismo imali ranije na ovaj način. Govorilo se o pojedincima, O patrijarhu Pavlu, na primjer, koji je, izvinite, svetio, mislim, blagoslovio Radovana Karadžića i Ratka Mladića pred pohode i masakre po Bosni. Tako, ima je, nažalost, i oni. Svakoj poslanici Božićnoj mi imamo također čedomorke i ostale. Tako je, tako da. Moramo, tu smo sada na polovini, a moramo da dođemo i do zakona. Tako da ćemo da se ubrzamo. Ja sam samo htela, mogu nešto da vam kažem? Izvoli. Ja nisam htela, zato stalno imam ozbiljno poštovanje prema organizacijama crkvenim, zato što mislim da je to, mislim, kao i pozorište, jedna stvar koja je
toliko vekova opstala da zaslužuje svako poštovanje ne samo, kako da kažem, ponižavanje. Ali moram vam reći da i čak i ta priča oko krema i tako dalje, nema skrivanja. Kad imamo patrijarha i crkvu koja je Nikolaja Velimirovića proglasila u sveca, da patrijarh sada donosi mošti, deo mošti Nikolajeve, da bi napravili, znači, moleban i litije povodom nastradalih ljudi, dece pre svega. Nikolaj Velimirović je taj koji je stalno zastupao i mnogo puta pisao da je spoljašnja higijena čoveka u suprotnosti sa njegovim duhovnim dobrom, da je ona stigla sa zapada, antisemitski neprestano optuživao, kako je on govorio, da citiram, čivute, kao satanski nakot takođe. I kao veliki, moramo reći da je u ovoj insertu u koji se ponavlja stalno patrijarhom, on završava celu tu svoju, da kažemo, nekom vrstu nastupa, ja bih rekla, jednog performansa, rečima Nikolaja i kaže: mi čekamo Hrista, a ne bolje vreme, rekao je Nikolaj. Znači, on potpuno prenosi nekim možda jednostavnijim putem, manje literarnijim, da kažemo, ono što već postoji u crkvi. Tu liniju. Tu liniju koja je užasno, u stvari, usmerena prema tome. Nikola je pisao dole vodovod, jer je vodovod stigao sa zapada. Znači, radi se direktno ne samo o ženama, nego i ne samo o doterivanju i higijeni, nego se radi o vodovodu, hoću da kažem, o svemu što može da bude okrenuto ka zapadu. To ne treba da se zaboravi. Tako da nisu samo žene ugrožene, nego je ugroženo čitavo ovo društvo koje ne pristaje da se vrati u srednji vek. On kaže, zar da budemo bolesnici povodom rodno-senzitivnog jezika? Tako. Evo, vi počnite, sve sagovornice će se o tome izjasniti. Rodno-senzitivni jezik, mi smo se suočili s tim u poslanici, to polemišemo već nekoliko meseci, razara porodicu, znači jadnica, kao što neko napisa, može, ali pravnica ne. E sad, kaže, zar da budemo bolesnici? Upravo u kontekstu i zločina koji se desi u školi, deo društva govori o zapadnim vrednostima i da se upravo u tim zapadnim vrednostima nalaze sve bolesti koje će uništiti duh ovog naroda. Šta znači rečenica, zar da budemo bolesnici? Ja mislim da je, treba pažljivo, ja sam čak napravila transkript celog tog njegovog nastupa, treba pažljivo saslušati ceo govor. I on je, osim da smo bolesnici i osim da se obraća jednoj ženi, a ne obraća se samo jednoj ženi, i to je, kako da kažem, dosta ružno i kukavički da sad kao pokušava to da radi, radi se i o rečenici da kada on kaže: nemojte da pomislite da ja nešto napadam cinično, kaže: nama trebaju psiholozi, sociolozi, demagozi. Da, ima smeh tada. I kažu nam, vrlo besno to izgovori, treba da razgovaramo sa decom, treba da saslušamo decom. I onda vrlo besno govori: otkrili ste nam rupu na saksiji i toplu vodu i tako dalje, a da si slušala malo više Boga i da si govorila: oče naš, umjesto da mažeš kremu, de facto ovoga ne bi bilo. To bacanje krivice i to, znači, mi smo se uhvatili za ove dve, tri reči koje se vrte po... On je rekao još i mnogo gore, rekao je: bre, bitango jedna. Hoću da kažem da je to nešto što je mnogo više od jednog samog incidenta i rodno-senzitivnog jezika. Jer on sve vreme govori o zakonu koji ne postoji. Mi nemamo zakon o rodno-senzitivnom jeziku. Mi imamo deo zakona o rodnoj ravnopravnosti, a ceo zakon o rodnoj ravnopravnosti ima zapriječenu kaznu prekršaja. Tako da, znači, sve je tu, da kažemo, na neki način malo i poneto atmosferom. I ja sam to i napisala, da je meni on delovao pripit. I, nekako, ali pijan govori što trezan misli.
I to je u suštini, nema veze, na kraju krajeva najmanja uvreda i opasnost je to jadnica i bednica. Mnogo gore i poganije stvari se valjaju ispod. I dodato je uz LGBTQA+, naravno, dodao je i znak beskonačno, što bi mogla se razume kao smišljanje novih identiteta. Ali u prvom saopštenju crkve, oni kažu, čujemo da je crkva odgovorna za nasilje prema ženama, nemojte to činiti jer ćemo vam odgovoriti. Da. Neće vam biti dobro ako vam budemo odgovorili, ćete svi videti da ste manipulisali i lagali. Jeste li vi ovo razumeli kao prednju? Kako ste razumeli ove reči? Ja to nisam čula i moram da priznam da ja doista nisam se bavila ovoliko dobro koliko se Biljana time bavila, pošto se ja bavim ovim drugim stvarima mnogo više. I mene ne iznenađuje pretnja koja dolazi od ljudi koji su u crkvi na opozicijama, ni od crkve mene iznenađuje pretnja, bez obzira što ja i takođe mislim, ovo što ste vi rekli, da verujući ljudi imaju potrebu i meni vera i religija nemaju veze sa crkvom i sa ljudima koji crkvu vode. Tako da pretnja dolazi sa svih strana i ono što ja čujem od crkve već godinama, ona zapravo ništa ne čini da nasilje bude manje na svakom planu, uključujući nasilje u porodici. Tako da što god da izgovori, dakle, samo će dodati toj pretnji. Brano, kakve ćeš? Sve da se sad vratim na ono što ste me prekinuli. Samo da kažem, što se tiče patrijarha, mi smo imali sa njim dolazak jedne nove nade da će on biti potpuno drugačiji predstavnik crkve, ako se sećate kada je on došao, jel te sluša Azru, govori o... Citira Đorđe Štulića. Tako je, govori LGBT, on se prvo zalagao za, jel te, istopolne zajednice. Onda odjedan put se menja ta agenda i mislim da je to bilo dodatno šokantno za one koji su pratili, ajde, njegovu tu javnu pojavu. I htjela sam to da kažem, mi nismo imali od tog čoveka makar takve izjave ranije. Mi smo imali jedan potpuno drugačiji medijski nastup. I sada odjednom zaista izgleda kao da je u pitanju politička agenda, ne verska ili religijska, jer ta politička agenda se slaže sa onom koja nam dolazi od strane vlasti i negde se one vrlo lepo nadomešćuju. Mi imamo sada situaciju da ste imali 13. i 14. maja svetski skup o zabrani abortusa u Beogradu, koji je podržan onoliko koliko sam mogla da vidim od gradske vlasti, od gradonačelnika, ali i od, ako se ne varam, predstavnika crkve. Ne varate se. Tako je. Dakle, mi tu opet imamo jednu sponu zajedničku. Mi smo imali patrijarha Pavla koji je zaista ostao u sećanju kao jedan čovjek koji je svetac, a kojem se zaista može naći vrlo diskutabilne izjave u vezi sa ženama. Držim se sada toga. Ali to je, dakle, neko vreme gde medijske nastupe crkvenih velikodostojnika niste imali u toj meri. Ovo je zato, ja mislim, toliko šokantno, jer mi imamo sada iz prve ruke primer šta se to govori na nekim intimnim crkvenim skupovima. Taj moment je meni apsolutno zvučao kao pretnja. Neće vam biti dobro. Sljedeće saopštenje takođe zaista sramno, dobar dan, moram reći. Dobro, ženo, poslednje saopštenje. Da. Da, dakle, imali smo dva. Prvo je bilo... Ovo sa pretnjom, pa dobar dan, dobro ženo. Dakle, drugo, takođe, mislim, sramno. Ali taj moment s pretnjom je zaista dodatno uznemirujući jedan trenutak. Jer, pazite, ja sam neko ko, na primjer, jako voli da kada prilikom putovanja obiđe srpski manastir i boravi tamo i vi zaista tamo osjećate jedan mir, nešto što ni na koji način ne asocira na nešto što može da zvuči ovako. Meni je neverovatno da su oni dopustili da se zaista stvori jedna sada analogija sa crkvom koja nema veze sa onim što pravoslavlje u suštini je. A vi to do sada niste nikada osjetili? Moram da priznam da sada nisam možda u aktuelnom trenutku. Pazite, ja sam 87. Bila sam vrlo mala 90. Samo jedna malo poređenje. Recimo, ne treba da govorim o sebi, ali meni ovo neće vam biti dobro podsjetilo na septembar i na Nikanora Vladiku koji traži oružje. Tako je. Da, imali smo taj primjer. Ja mislim, imali smo i primjer na sahrani premijera sa svojim Dilohija koji govori da su, mislim, naši susedi, na primjer Albanci ili muslimani, smrad, ljudski otpad. Tim rečima, i to nije govoreno na stadionu, nego u crkvi. Ja mislim da je problem u tome što pogotovo u ovoj situaciji, naročito nakon ubistva u Ribnikaru, svi mi tražimo nešto da se okrenemo. Ja sam sigurna da veliki deo društva, koji barem ima neku pravoslavnu kulturološki okrenuto ka tome,
se zaista okreće i Bogu i traži neku utehu i neko objašnjenje. Tako da ta napad i kritika na društvo da nam se događa to jer smo se okrenuli od Boga, umjesto da pomiluje te ljude. Upravo tako. Kako kažem, Karl Marx je govorio religije opijevom za narod, da niko ne citira nastavak rečenice. Jer je čoveku kome je uzeto sve potrebno da nešto ima, da neku nadu ima. I tako se to, znači kad si ti radnik koji nema ništa, koji živi da bi umro, potrebno ti je u nešto da se okreneš. U ovim strašnim trenucima, kao što je ovo u Ribnikaru. Mene to i drži i dalje. Ja mislim da ovo društvo prebrzo prešlo preko toga. Mi smo vratili decu u školu. A moramo reći, ipak, kako god da to zvuči, 8 devojčica je ubijeno. I kako smo pročitali iz raznih izveštaja, kada je ubica krenuo, prvo je krenuo na nastavnicu, dečaci su se snašli, nažalost ne svi, i pobegli kroz prozor, a devojčice pobegle u ćošak. Onda je jedna od njih, koje ne bih sada da imenujem jer roditelji to traže, onako kako deca prirodno, znajući da su isto što i muškarci, izašla pred njega i rekla, ej bre, šta to radiš? I onda joj pucao u glavu i ubio je. Sad mi treba našu decu, ćerku treba da naučim, nemoj da braniš nikog i nemoj da se ističeš. Jer mi preskačemo činjenicu da je 8 devojčica. Jedan dečak i jedan čuvar. Ipak tu ima... To je bilo moje pitanje za posao i dobro što ste ga otvorili. Mislim, ako sme samo milone, to je suština. Zato je taj šok usledio. Jer mi dobijamo ovaj video u trenucima enormne ranjivosti cele nacije. I to je ono što ja mislim da je uzorpovalo i ovoliku reakciju možda veću nego neki raniji medijski ispadi crkvenih velikodostojnika. Jer u momentima kada nam je svima potrebna, makar neka uteha, kakva god ona bila, mi dobijamo jadnice i bednice. Tako da, htjela sam da kažem s te strane, to je dodatni problem ovdje koji je nastao i ja mislim dodatni šok koji je izazvan. Miljana, da li je Srpska pravoslavna crkva nedodirljiva institucija, odnosno... Da li je vaša kolumna u Blicu otkazana zbog dva sporna mesta, odnosno da li je bio Pripit ili nije, šta je mislio Ribnikaru, ili je zapravo to dokaz da se neki ljudi i neke institucije ne smiju kritikovati? Ja moram da kažem, mislim, ja bih da ulazim uopšte sad više u taj, meni nije rečeno uopšte, meni je samo rečeno da to što sam rekla da je pijan. Ja sam stvarno rekla da je izgleda Pripit, da je ohrabren alkoholom i da je pred njim bila iskapljena čaša vina. Meni je to tako izgledalo, ja i dalje mislim da je to tako. Bolje bi bilo da jeste bio pijan. To bi bilo neko opravdanje. Ali sama činjenica da ti imaš slavlje, da su oni na slavi, na gozbi, najedeni, napijeni, u trenutku kada se posljednja žrtva još uvek borila za život, kome je do slavlja? Ko, vernik ili nevernik? Ko je u stanju da sedi pred ovalima pečenja i da vređa neprisutne žene ili muškarce, ali naravno žene. To je ono što mislim da je ključno u svemu, a postoji jedan, kako ja bih rekla, samo komercijalni faktor, a to je da, mislim, ljudi neće da gube bilo kakvu moguću zaradu na tome što će sada kao neko da ih brzi jer objavio tekstove protiv patrijarha. Ja čak mislim da to nije ni politički, nego to je bukvalno ono, mislim, ne isplati mi se da me mrze sada ovih kojih je više. Tanja, 2002. godine porodično nasilje je kriminalizovano. Hajde da vidimo šta se dešava u međuvremenu. Nacionalna strategija za sprečavanje i suzbijanje nasilja prema ženama u porodici i partnerskim odnosima doneta je 2021. godine, na snazi do 2025. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici donet je 2016. godine. Uprkos tome, broj ubijenih žene je zastrašujući. Šta nije urađeno dobro? To je prilično dug period u kome su se u pojedinim momentima dešavale promene. Dakle, jedan zakon, drugi zakon, porodični 2005. je također zabrana nasilja, mere zaštite.
pa onda drugo ništa, odnosno jedno masovno ubistvo 2013. godine u Velikoj Ivanči, drugo masovno ubistvo 2015. godine kod Kanjiže, treće masovno ubistvo u Žitištu 2016. godine, pa onda zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Dakle, pa jedna strategija, pa 5 godina pauza do ove strategije, pa ova strategija 21. godine, treća godina bez akcionog plana. Ako nema akcionog plana, to znači nema finansija ni za jednu sistemsku meru u toj strategiji, pa ni za onu meru koja bi trebalo da se bavi femicidom. Dakle, imate jedan diskontinuitet. Dakle, povremeno se nešto desi, prouzrokovano nekim okolnostima i onda iza toga pauza. Također imamo ozbiljan problem u primjeni toga svega što imamo. Ne samo da nemamo akcioni plan zato što ono što nije ni usvojen, zato što svake godine administracija ne može da spremi dokument koji će da prođe Ministarstvo financija. A ministar socijalne politike, koji je inače zadužen za to, smatra da je to potpuno normalno i da njemu sada trebaju dodatna sredstva da mu neki eksperti urade akcioni plan na strategiju koja je već ekspertski, znači plaćena tuđim sredstvima, urađena. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici 2016. godine usvojen, počeo sa primjenom 2017. godine. Već tada smo imali 2 ubistva, ako se sećate, ono, jedno ubistvo žene pred Centrom socijalni rad u Novom Beogradu, pred njena 3 maloletna sina, jer je otac morao da viđa tu decu, mesto da se bavimo pitanjem zaštite i bezbednosti i dece i žene koja je ubijena. I drugo, za 7 dana ubistvo u Rakovici, gde je ocu bilo dozvoljeno da viđa 4-godišnje dete, jer ta žena više nije mogla da se naplaća kazni štitići bezbednost tog deteta, kao je on ubio dete i doneo je pred Centar socijalni rad i pokušao da ubije i tu ženu. Spasilo ga samo činjenica da je na parkingu gde se to dešavalo bila 3-4 komunalna policajca i da su istrčali iz Centra socijalni rad. Dakle, zakon o sprečavanju nasilja u porodici je doista dobar zakon. I ja kada pričam da imamo dobre zakone, bude me malo sramota, jer se onda javi na stotine njih koji kažu, a šta će nam ti, kako vi kažete da su zakoni dobri, a oni ne rade. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici po prvi put je stavio u prvi plan ličnu odgovornost profesionalaca koji postupaju. Nadležni policijski službenik mora da se potpiše da je uzeo izjave i procenio bezbednosne rizike. I da je na bazi toga doneo odluku o hitnim merama. Doneli smo ga... Ne može više da pije kafu s nasilnikom ako ga pozna. Ako se nešto može. Evo, vidimo da može. Može. Zato što, šta je sada problem? Kada vi donesete jedan zakon, pored toga što se neko potpiše, morate da imate i mehanizme, ja uvek govorim, morate prvo dobro da obučite ljude, morate da imate dovoljan broj ljudi, morate da imate podršku tim ljudima zato što su situacije jako složene. Dakle, nasilja nisu ista, životne okolnosti nisu ista. Iako vi imate, evo, prošle godine skoro 28.000 događaja nasilja koji su prijavljeni policiji. Preko 20.000 događaja koje je policija rekla, ovde postoje rizici. Rizici za niski, srednji i visoki. Više od 20.000 hitnih mera izrečenih. Više od 21.000 individualnih planova. To je ogroman posao koji je urađen. E sad, da li je taj posao kvalitetan zato što tu imamo dovoljan broj ljudi, dovoljno obučene ljude? Ne znamo. Neki rade odlično, neki ne. U slučajima femicida i prošle godine i ove godine koji su bili prijavljeni, mi vidimo ozbiljne propuste u razumevanju rizika i određivanju onoga šta će biti odgovor na te rizike. Znači, Pirot, Leskovac i Novi Sad. Ali kad govorimo o rizika, znači, to je odgovor na procenu muškarca koji je potencijalno nasilnik i potencijalno sposoban da izvrši krajnji čin nasilja, a to je ubistvo. Je li tako? Da. I mi imamo sad evo, slučaj u Novom Sadu gde je izrečena ta hitna mera i nismo imali opet rešenje problema, već smo imali još jednu žrtvu. E sad, ja bih voljela da čujemo, Tanje, šta tu dolazi do problema? Dakle, zakon ne kaže vi izričete hitnu meru na svaku situaciju nasilja. Zakon o sprečavanju nasilja govori, zapravo smo napravili zakon koji treba da spreči da do nasilja ošte dođe. Dakle, neposredna opasnost. To je ono nasilje koje se još nije ni desilo gde postoji pretnja. To je ono nasilje koje je niskog intenziteta, gde neko se posveđa pa to eskalira. Jer mi imamo zakon o sprečavanju nasilja, pa porodični zakon koji ima mere zaštite, 5 mera na godinu dana, pa krivični zakon i u okviru njega, dakle, ima raznih bezbednostnih mera zaštitih, ali, dakle, u nekim situacijama koje su vrlo opasne, a
sad kako da procenimo rizik i opasnost, šta su opasne situacije za tog procenjivača koji je policijski službenik ili tužilac ili centar za socijalni rad ili sudija. Dakle, zabraniti nekom pristup ne znači ništa ako je on vrlo opasan. Znači, zato postoji pritvor. Zato postoji hapšenje. A da li zakon omogućava pritvor? Omogućava, ali mora neko da dođe. Da. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici, nego svi će ovi slučajevi... Imaš meru, ako si prekršio meru, imaš pritvor. Svi će ovi slučajevi... Jasno mi je, ali šta ako taj prekršaj mere znači pucanje iz vatrenog oružja i ubistvo? Ne. Nije trebala biti... Opšte, mera zabrane pristupa, prilaska je neadekvatna kad vi imate nekoga ko u svom stanu ima 6-7 komada oružja, koji se slika sa oružjem i koji radi u prodavnici oružja. Znači, ne morate da budete tužilac. Evo, vi niste. Vi ste novinarka i bavite se ovim poslom koji bavite i biste rekli, ovo je jako opasno i šta će sprečiti ovog čoveka da on dođe na njeno radno mesto i da je ubije? Oni su partneri, bivši partneri. Znači, policajac, policijski službenik i tužilac moraju to da pretpostave. Tužilac onda predlaže pritvor, sudija za prethodni postupak određuje pritvor. Zato što, zapravo, procena rizika se i pravi da bi se ustanovilo da li nam je potrebna hitna mera ili nešto drugo. Pritvor ili ako nema osnove za pritvor, naprimjer, nije ova situacija koja vrišti za pritvor, onda morate negdje skloniti žrtvu. Ali da vam kažem, izvinite, samo, mislim, to su sve pojedinačni slučajevi, ali mi ipak imamo neke stvari koje su apsolutno univerzalne, prepoznatljive i koje se ne komuniciraju u javnosti, a to je kada žena napušta nasilnika, kada napušta partnera, tada je u riziku najvećem od smrti. Znači, kada izveštavamo kao mediji, kada izveštavaju o onog, kao što ste rekli, tragedija, poslednji čin i ne znam šta, kada na takav način izveštavaju, kada insistiraju na tome da je ona kriva što je uopšte bila u vezi sa njim, kao sama si ga birala, to stvara jedan domino efekat u kome psihopatske strukture ličnosti naravno time dobijaju i kao malo krila da možda učine ono što, zašto do tog trenutka nisu bili kao ovaj čovjek u Mladenovcu koji je zapravo gledajući ovaj masakr, učinio svoj. Znači, ti ih promovišeš time što zarađuješ novac na tome, ti njih ponižavaš, znači žrtve ponižavaš što su bile u vezi. Znači, one su degradirane jer su bile u vezi sa čovekom. Kada su htjele da ga napuste, tad je najrizičniji trenutak i tad se događaju femicidi. I to je ono što mora da se komunicira ovdje. Ako ti staviš zaštićeno lice, ubice, i pored toga u kupaćem kostimu sa Facebooka zaštićeno lice žrtve, ti time govoriš da su oni tamo neki ljudi koji pa šta se od njega našla. A kada bi postojao, ako ništa drugo, zakon koji zabranjuje bilo kakvu glorifikaciju konkretno tog zločina, pošto mi imamo krivično delo ubistva notara, je definisano, a nije definisano žene u partnerskom nasilju. Znači, kada bi barem imali da prestanemo da promovišemo u javnosti da su to neki slučajevi u kome će, kako da kažem, podjednako su krivi. Tragedija se desila. To smo govorili na početku. Ali vi ste govorili i o modelu nasilnika koji se veliča i zastupljen je danas kao i 90-ih. To, ako budemo imamo 8 minuta, molio bih vas da dajemo sada veoma važne i konkretne odgovore. Da bi to gledaocima značilo. Govori se o ljudima koji primete pa ne prijave nasilje, ali je to kao intimna stvar između dvoje ljudi. Nije intimna stvar između dvoje ljudi. Potrebno je reagovati. Kontra odgovor glasi, a što da se uopšte prijavljuje kada imamo 74% manje sigurnih kuća nego u Evropi i da su sigurne kuće prebukirane i drugo, gde će žena posle sigurne kuće? To je trenutno rešenje, trenutna mera. Nije nužno da, zapravo, kad prijavimo nasilje, zapravo postoji puno intervencije koje može da se preduzmu i nije uvek nužno sigurna kuća. Tačno, mi u odnosu na onaj standard koji je postavljen Savet Evrope imamo 74% manje prostora u sigurnim kućama nego što bi trebalo. Ali postoji i tačno je. Mi zapravo nemamo sistem podrške tim ženama koje kada napuste partnere, prvo, dakle, ovo što je Biljana rekla, razumevanje da je prijava policiji opasnog nasilja, da je izlazak
iz kuće, da je raskid veze, da je podnošenje tužbe za razvod braka, da je podnošenje tužbe za poveravanje dece. To su sve najrizičnije situacije za opasno nasilje. Dakle, to nemamo razumevanje, to nemaju razumevanje često ni profesionalci. Ja mogu da razumem da neko od publike ili od javnosti to ne razume jer nisu stručni ili nemaju profesionalci. Ono što nama nedostaje, to je ozbiljna podrška za ove žene koje izlaze ili bi izašle iz nasilja, a ne mogu jer nemaju, nisu zaposlene, nemaju da plate pravnu pomoć, psihološku pomoć, deca imaju probleme, nemaju gde da stanuju, treba im više materijalne pomoći. Dakle, što se tiče podrške žrtvama, tu je situacija jako loša i ova država o tome ne brine uopšte. Već je ovde pominjan i zakon o rodnoj ravnopravnosti, usvojen 21. godine, rešio je pitanje podrške na ovaj način. Tako što će se zapravo lokalne samouprave izdvajati sredstva za podrške i specijalizovanu i opštu podršku žrtvama od 1. januara 2024. godine. Tako je, i tad smo pitali, a šta će do 2024. godine da rade? A ne samo to. U Srbiji 70% opština ne može da izdvoji ni minimalna sredstva za socijalne potrebe svog stanovništva, a kamoli za potrebe žrtava. Prema tome, mi već unapred znamo da 70% opština neće moći da izdvoji pare da plati krevet u sigurnoj kući, ako ta sigurna kuća u njihovoj opštini, a male opštine ne mogu da imaju sigurne kuće i ne treba da ih imaju. Znači, mi mesto da, ako hoćemo da rešavamo ovo pitanje, kažemo republičkog budžeta se plaćaju besplatna prava pomoć, psihološka podrška žrtvama, zato što je oporavak dug, 2 do 3 godine. Dajte sve vaše predloge, znači besplatna pravna pomoć. Psihološka podrška žrtvama i to na dugi rok. Na dugi rok. Zapošljavanje ili prekvalifikacije obuke. Dalje. Rešavanje pitanja stanovanja. Sigurna kuća je privremeno rešenje na 3 nedelje, 6 nedelja. Plus zdravstvena, socijalna i briga o deci. Podrška deci koja su svedočila jer ulazimo u novi krug. Brano, stav većine organizacija koje se bave femicidom je da je svaki femicid mogao biti sprečen. Zašto? Slažem se, apsolutno. Mislim da je apsolutno medijska slika u Srbiji kada je reč o izveštavanju o nasilju je katastrofalna. S tim da mi moramo da imamo na umu da mi iz medijskih izveštaja saznajemo za žrtve femicida, mi nemamo nikakvo tijelo koje se bavi jasnim zvaničnim vođenjem statistike u vezi sa femicidom. Da li bi to bio femicid voče ili kako god se kod nas zvao. Dobro. Dakle, i to su organizacije već godinama tražene i na koji način se ne reaguje. Vi ste jednom trenutku spomenuli politički razgovor. On ne postoji. Ja mislim da su samo predstavnici jedne političke partije opozicione, ajde da ne imenujem, skoro poslali apel da se o ovome govori, ma kakvi. Dakle, nema ni najave o tome da femicid kao takav postane tema razgovora. Dakle, mi se, nažalost, iz tih najgorih medijskih naslova i dalje informišemo o broju femicida. Pitanje je koliko njih možda nije stiglo do nas. Nije uopšte stiglo, jer se možda i ne vodi kao ubistvo, ne zna se prosto. Tako da, ono što ja mogu da kažem i što primećem jeste da zaista se svest o svemu ovome menja, makar tamo gde sam ja najprisutnija, na onim medijima koje ja koristim. Žalosno je što i pored toga mi evo imamo 18 žrtava femicida. Meni je zato, kada me neko pita šta da radim, ja nemam predstavu. Dakle, ovo sve što je Tanja rekla apsolutno stoji, ali ja se dalje pitam kako da taj čovjek ne nađe oružje. O oružju i o nelegalnoj količini oružja su prvo pričale feminiske i žene koje su se borile protiv nasilja prema ženama. Tek sada je ta tema došla na red zbog ribnika. Biljana, čak i žene koje žive u skladnim, harmoničnim, porodičnim odnosima tvrde da se osjećaju nesigurno ako je u kući prisutno oružje. Naravno. 1/3 femicida počinjene vatrenim oružjem. Da. Na sve to, pisali ste o tome i na Facebooku, mi imamo u medijima i kroz određene vrste programa veličanje muškaraca, opštemestaški rečeno, sa asfalta koji su, to je neki kontinuitet jednog pseudoherojstva koji živi i danas. Ja mislim da je tu čak stvar komplikovanija, brza ću biti. Tu postoji i nešto što je sada smešteno, to veličanje tih ljudi sa asfalta, odnosno kriminala, polusveta, je smešteno u kategoriju društva koju ova javno većinska kategorija prezire. I sad ti, još je komplikovanija stvar, jer ti nekako smeštaš to kao niko normalan ne podržava Kristijana Golubovića. A on završi u školi. Ajde što završi u školi, nego ti onda imaš priliku da kada o tome saznaš iz medija se osjećaš mnogo bolje i mnogo finije
iznad te cele jedne pučine tu i tako jednog, kako kod nas strašno vole da govore, neobrazovanog, krezubog, prostačkog sveta, pa ko gleda zadrugu neka i gleda i tako dalje. Pa si ti onda, kad saznaš da to, ti si onda iznad toga, misleći to ne može meni da se desi. Naravno da femicid i partnersko nasilje ne poznaje klasu. I naravno da je veoma često u toj takozvanoj višoj srednjoj klasi, a da ne govorimo o toj visokoj kod nas. Ali da postoji neko žigosanje žrtava u smislu da se postoji seksualna eksploatacija sekundarna žena koje su u medijima, takozvane starlete, učesnice realitija i tako dalje, to je klasičan trafiking ljudi. I sad ti zapravo kao društvo odbacuješ te žene, pretiš, nekako si zadovoljan ako su one kažnjene. Ne smiješ pozitivno ništa da kažeš. Ova devojka što je unakazio ovaj, kako se Karić, znači, ona nekako je mnogo kritikovana. Ljudi se naslađuju njenim povredama koje se slikaju ili je osuđuju što je uopšte dala u medije. Zato što imamo potrebu da se osetimo da smo iznad nekoga i nehumano da gazimo te ljude koje nazivamo polusvetom, a istovremeno smo mi taj polusvet koji koncept društva u kome ovi ljudi postoje i te kako stvaramo. Da. Obavili ste novinarski posao kada ste govorili o jednom od heroja aktualnog reality programa Slavnića i obavili ste ga vrlo, vrlo precizno i temeljno. Hvala vam na tome. Mere prevencije, markirali smo neke probleme, dali ste vrlo konkretne savete. Brano, šta bi bila vaša, za kraj, još nešto, ako bismo mogli da izdvojimo, pored toga što smo analizirali šta je sve potrebno učiniti, mera prevencije da bi se ovo zaustavilo i da smo stigli do broja 18, a ovo je peti mjesec u godini. Ja, evo kažem, zaista ne znam, jer razgovaramo o toliko tome i opet se desi ono što se desilo, na primjer, u Novom Sadu i ono što se desilo u Pirotu gdje je žena prijavljivala, ja mislim, čak više puta, devet puta, da. Ja zaista mislim da je jako važno. Pazite, ovaj problem sve stoji, ali ovaj problem je toliko prisutan. Ja sam u srednjoj školi imala društvo moje 7 drugarica. Od nas 7, nas je 5 se suočilo sa nasiljem u vezi. Dakle, tada u vezi. Toliko je zastupljen problem u partnerskom nasilju, dakle, da je to nešto što je zaista pitanje svakog od nas. I ko to negira, taj negira samog sebi, negira apsolutno svoj život. Tako da mislim da je jako važno da razgovaramo, ako ništa drugo, makar da se osvestimo i makar da osnažimo jedne i druge, da razgovaramo o tim traumama koje smo prošle i da razumemo da sutradan, ako čujemo da je neka žena doživjela nasilje, ne osuđujemo nikad nju, već da pokušamo da razumemo njenu poziciju i zašto nije otišla i zašto žrtve prosječno odlaze, odnosno odu tek iz sedmog pokušaja od nasilnika, je li tako, sedmi put, da. Sedam puta pokušaju i tek sedmi put odu od nasilnika. Toliko je stvari u vezi sa tima da ne pričamo o emocionalnom nasilju, ekonomskom nasilju, to su tek neke nove teme o kojima se tek ne priča, a sve su zapravo vrlo usko povezane sa ovim. I da vratimo da onda na vaše prvo pitanje socijalizacije i ove dece o kojima je Biljana govorila i Brana govorila da rano počinju. Dakle, obrazovanje. Dakle, vrtići, osnovno srednje fakultetsko obrazovanje. Prevencija jeste edukacija i obrazovanje. Znači, nama to nedostaje, nama se piramida obrnula. I da se dogovorimo da je nasilje nasilje, da ne postoji ono koje ćemo tolerisati. Iz bilo kog razloga, sad moram da vam kažem, ne možemo imati da idemo udruženo protiv nasilja sa nasilnicima. Ne može, nasilan je prema LGBT-u, ali nije nasilan prema ženama ili brani decu, pa možemo... Znači, kada postavimo situaciju da je nasilje diskvalifikacija za bilo koju dalju društvenu ulogu, funkciju itd. i da nema, da je minimum tolerancije, da ne prelazimo preko toga, da li je ona rodna, da li je ona na osnovu seksualnog identiteta, da li je ona rasna, kao što sve imamo, ne možemo ono da biramo ovo može, ovo ću da prećutim. Jedan nasilnik u bilo kom polju mora biti diskvalifikovan iz bilo koje varijante zajedništva
sada, mislim, pre svega na političku scenu. Ne, mislim, imali smo mnogo tema, nismo stigli da govorimo o internalizovanoj mizoginiji, o odnosu ženskoj solidarnosti, solidarnosti žena jednih sa drugima, o stereotipima u filmu, u kulturnom nasljeđu, pop kulturi, ali nadam se da smo nešto dotakli i da je to vama značilo i zato ću ja da zaključim emisiju nekako kako sam počeo. Kad sljedeći put kažete da je muškarac uradio nešto dobro ili loše, a kamoli žena, razmislite koliko je besmisleno to što ste rekli, ali razmislite koliko to može biti opasno za onog koji vas sluša. Gledali ste Tabu.